veliki brat je uradio analizu tvoga testa i proverio nivo estrogena. Šta veli? Veli čestitam ti. Trudan si. Ne, ozbiljno, brate, nemoj me zajebavati. Brate, stvarno... Nema potrebe da brineš, sve u redu, samo što si u drugom stanju. Jebi ga, brate. Čestitam se. Hvala. Pa ćemo da popijemo nešto u tebi. Ha, jebate. Da, trudnice ne smiju da piju. A ja moram... Ja... Da piju ništa. Ali ja nisam... Ja nisam trudan, ja ću da proslavim ime moje... Šta mi ti već dođeš? Da... No, bratanica. Brata. Jetrova. Ako imaš čim, ti možeš da proslaviš. A, mudrice moje lepa. Ne, stvarno, brate, šta je sad? Kako bi ti izašao u susret, veliki brat je za tebe pripremio bebu, o kojoj ćeš brinuti dok ne dobiješ svoju bebu. To je ovo. Nije ovo ruska. Beba se nalazi sa tvoje desne strane. Ja, koji ložači je. Zar nije to ruska beba, a? Aj, slobodno možeš da uzmeš svoju bebu. Danas sam mislio da sam se izvukao od ovih sranja s majmunima. Namerno to da što sam prozivao sve vreme ove male majmune, zato ste mi to i dali. Ali dobro, nema veze. Bacit ću ga u fioku. Imam pitanje, je li ono stvarno nešto, neki test, da li sam nešto normalan ili nisam normalan? S tobom je sve u redu, samo si u drugom stanju. Opet on je. Da, pa... Ako sam u drugom stanju, kad imam dete, rodio sam, evo, rodila sam dete. To je beba koju ti je veliki brat podario na čuvanje kako bi se pripremio dok ti ne dobiješ svoju bebu. Daću ti ja par korisnih stvari. Drago mi je da je sa mnom sve u redu. To je najbitnije. Aj, zdravo. Zdravo. Trudan, trudna nam je Ajs. Trudan? Trudna, da. Zato sam ubledeo. Zato što sam trudan. Ali za sada čuva vašu bebu, jebi ga. Čuva vašu. Kako to ništa, dobili ste bebu, niti da častite, niti šta? Mislim, stvarno je, treba se napravi fešt. Gajo, dođi da ti pjevamo. Čenje, pevanje moramo. Moraš da mu držiš glavu, ajzeče, ne možeš razguzit se sve. Što bi rekla moja baba. Čim odmah nije prestao ništa čak. Nema od čega da se upiša, moraš da ga nahraniš. Sad je već besan. Ali ovo kazna neka Božja. Ovo neko da vidi dok će da plaću.
Da, plakao je bre Milić juče sat vremena. Sat? Ja šta je? I više. Kao bakterija traje. Traje, kako je cijelo. Šta, kao jedno zovem to. A vidi ovo, je čuti. Čuti je, boki. Drži mu glavu, ja. Mogu da gledam. Da, stvari upisi je, bratko, treba da iskuliraš. Daj mu sisu. Daj mu sisu, evo. Daj mu flašet. Evo. Aj, jem ti, lepa, ti. Ja da ga izvedem u šetnju, molim. Daj, da ga umotam, da mu ne bude ladno. Evo, kuli ga, kuli ga. Deber ga. Do bazena. Glavu moraš da mu držiš, bre! Kako me držiš, bre? Peski. Pa tata, nemoj se nervira, tata. Pa nervira me. Presti, tata. Evo, prestao je. Udavio si ga. U fijoku. U fijoku. Samo si izjedaj, pa ćemo mi opet... Jesti puto, Joe. Ja vidim šta radi. Vem šo voga. Ja, kretu. Ja, da. Ja, već koro film. Ja, da. Gdje će ti duša, jevo ti, kako možeš? Sere mu se usta američka, ko vidim se, ne znam da ništa ne vidim. Daj mi narukicu. No, sam pretjeza, da mi ču, tako. Gdje će daj drugi boj? A, eto. Stani. Pa što je ono? Da se vam pošiljam, mokre, ja sam. Normalno. Jer je mokre, pošiljam sad. Pa ja. To si na onaj gre. Na radijator, znači. Evo, jedi. Malo pre nije teo da jede. Pa sad oći. A sad oći. A sad oći. Koji kreze, može zvrati. Patiku. Te mili gadem. Daj mu nek se navikava. Gekno je. A? Ok.